Pogledaj bre ovog našeg kuma Paju. Vidi ga. Napio se. Napio se od muke. Sad pati i kunja ovdje nad stolom. Pogledaj oca. Tu ljutu guju koji je tuti Bugarinu odoleo. Vidi ga kako se skrčio ko dve pare i to zbog neke tamo da ne kažem kakve. Ti šmrkćeš. A ko je jedini ostao na vetrometini? Ja. Jarić Živadin. Ostao na raskrsnici sudbine i istorije. Jarić Živadin. Kome se vi svi smijete u oči. Terate šegu sa njim. Zarezujete ga koliko crljivu šljivu. Ja sam jedini ostao. A zašto? Zato što imam ideje. Ideje. I da namolimo Vuleta Brbu da on u gotovom plati naš dug Caci Ciganinu, onda bi mi njemu mogli da vraćamo to na rate. Na taj način što bi mu prevozili žabe od Muse Mrse do otkupne stanice u Brezovici. Pazi, ni taj Vule nije čist, znaš. On je dovezao neke bugarske švarlje u Kvarenu i prodao ih Caci Ciganinu, a Caca Ciganinu nije platio neke rumunske pekare. Čutit ću, ali pre nego što čutim, hoću nešto ti kažem. Što pre mi ne uzmemo taj biznis Paju, te žabe? Slušaj, pa da ti kažem, to je konvertibilna valuta, ej. 25.700 kilo žabe. Vatimo danas 100 kila jajti. 100 kila žaba, to je 2 miliona i nešto. Ej, to su pare, bre, Pajo. Biznis pravimo ti i ja. Hajde imamo da vatamo žabe, Pajo, ajde. Dobro, a gdje da vatamo žabe? Pa u potok. Evo, tu ima potok. Čušnemo lepo pored potoka i čekamo kako ona krekne, samo vatimo za gušu i izbacimo ovaj. Vidi, odavno. Ovo samo 2 sedišta za tebi i za mene. Ovo nećemo iz Bostona, a? Jarić Živadin, veliki kombinator. Majo, ovi imaju svoju taksi stanicu kod Bajlonija. Kasna reč. Imaju i svoj telefon, lični telefon. Pa znaš šta su oni za jesen kad ovo domaćice počnu da ih traže za zimnicu? Ja, pa kakav je to rusvaj? Za kupus, za paradajz, za ove stvari, papriku. Pa to nećeš glavu moći da digneš, Pajo. I onda, pazi, ti ovdje možeš da voziš i belu tehniku. Pazi, frižider, da seliš samce. Ima pare da padaju ko kiša. Ima da nam napimo pare, znaš kakve? Važi, Pajo, radimo. Ne mogu, Jarić. Kako? Ne mogu. Ne mogu i gotovo. Nećemo. Ni volan, ni drum, ni kamion, ni bažu mrkalja, ništa. Važi. Nema, ne moramo. Vuna eksport. Ko šta Vuna? Ozbiljno preduzeće, a mi imamo ozbiljna preduzeća, nije do šala. Ovo je ozbiljno preduzeće. Traži visoko kvalifikovane unikatne štrikere. Šta traži? Visoko kvalifikovane unikatne štrikere. Štrikaš džemper 600.000. Haljina 1.200.000. Meni nije pošlo sa rukom, ali ako se ja i ti udružimo, ja i ti možemo za dan da štrikamo 2 haljine. To je 2.800.000 dinara. Pa ja štriker. Što? Što, možda znaš, nisi probao, možda si ti rođeni štriker. Ma vidim ja tebi po rukama kako ti ruke rade, samo ovako rade ti, znači ti umeš to, a? Uostalom, važno je koliko padne, bre, Pajo, to je najvažnije. Pa nećeš ti da štrikaš na terazijama, pa te gleda ceo Beograd. Ja sam mislio, znaš, ako ja to položim, da se zavučem u Podrum, pa da tamo sa familijom sam kvit. Dobro, a gdje sam ja u tim tvojim kombinacijama? Imam li bre ja pravo na neki svoj kutak ovdje? Ti si me potpuno izbrisao. Nisam, tato, žini ti. Pa evo, ti si prvi na mojoj rang listi. Ma nemoj. Života mi, evo samo da Dobrivojucu Plingeru vratim dug. Aha. A ako mogu da ukinem 1 milion Radisavu Oluji i Miki Svecu, eto. Šta je to? Ma gdje sam ja bre? Pa tu je ti, sad govorim tu. Kad se sve to sabere, oduzme i to što ništa ne ostane, tu si ti. Mislim, to je tvoje, jel? Sve. To su moje misli i ideje kako da dođemo do miliona. Sve razrađeno.